Dušane, vratili ste se u holandski futbol posle 4 godine. Koliko su stvari promenili od perioda kada ste igrali za Twente i pre toga za Groningen? Pa promenilo se dosta toga. Mislim da su sad malo mlađi igrači i da kad sam ja bio da nije bilo toliko mladih igrača. Ali, eto, mislim da mojim dolaskom, mislim da je počelo malo više da se ulaže, da je i Ajax doveo posle toga par dobrih igrača i ostali klubovi, tako da, eto, nadam se da je donelo neki boljitak i eto, i drago mi je da je napokon posle, ne znam, ja mislim da je posle 8 ili 10 godina, nisam siguran, da konačno Holandska liga ima 2 kluba u Ligi šampiona, tako da to mi je isto izrazito drago zbog toga. Stigli ste u Ajax kao veliko pojačanje i za sada apsolutno ste opravdali očekivanja. Uz Kakima Ziyecha, ja ću se usuditi da kažem da ste najbolji igrač ekipe. Očigledno mi je promjena prijela. Pa jeste, stvarno. Ajax je bio moj san od malih nogu i sigurno jedan od najvećih klubova na svetu. Tako da, stvarno je velika čast i zadovoljstvo biti deo tako velikog kluba, pogotovo kad odete tamo i kad vidite u stvari o kakvom se klubu radi. Kad se deo toga, stvarno je neverovatan osjećaj i eto, iskreno, da sam bilo kakvu drugu odluku doneo, bilo bi mi jako krivo zato što mnogo uživam i na terenu i van terena i stvarno, kažem, veliko je zadovoljstvo biti deo kluba kao što je Ajax. Da nije bilo poraza PSV-a, moglo bi se reći da je početak sezone bio savršen. Plasman u Ligu šampiona. Pa jeste, da. Zacrtali smo neke ciljeve za početak sezone. Prvi je bio da se uđe u Ligu šampiona. To smo ispunili. Eto, svi su bili jako zadovoljni zbog toga. I što se tiče i finansijski i što Ajax jednostavno pripada tom društvu i zaslužuje da bude svake godine u Ligi šampiona. Prvenstvo isto, imali smo taj kiks na startu da smo igrali 1-1 sa Heraklesom, malo smo opušteni ušli u utakmicu, ali to je, ja mislim, i dobro da se desilo zato što smo posle toga ulazili mnogo oštrije i sa više žara i borbenosti u utakmice. Eto, jedino ta utakmica što ste rekli protiv PSV-a, gde smo im bukvalno poklonili pobedu i za 10-15 minuta smo im sve poklonili. Svaki naš gol je bio klasična greška i to ne sme se dešava. Ni protiv manjih ekipa, kamoli protiv ekipe kao što je PSV. Tako da mislim da smo dosta naučili iz tog poraza i ne možemo da dočekamo sledeću utakmicu sa njima. Kako vam deluje ovaj tim Ajaxa? Utisak je da je pravi spoj mladosti i iskustva. Od De Ligta, koji je verovatno najtalentovaniji centralni bek u Evropi, De Jonga, do Šenea, Huntelara. Pa jeste. To su oni težili ka tome da naprave sjajan miks par nas iskusnih igrača, proverenih igrača, isto tako mladih talenata koji je stvarno blista budućnost pred njima. Eto, kao što ste rekli, Šone, Huntelar, Blind, ja. Imamo dosta iskustva i mislim da smo u dobrim godinama i dosta smo fit svi da pomognemo ekipi, tako da i mislim da mladi igrači mogu dosta da nauče od nas u svakom smislu. I eto, kao što ste rekli, ti talenti De Jong, De Ligt, Eiting, Van Beek, Weber, mnogo stvarno talenata, velikih potencijala. Već se sad vidi da će biti ogromni igrači. Već su sad veliki igrači i ne razmišljaju bukvalno kad ti neko kaže od njih koliko godina imaju, prosto ne možeš da veruješ, tako da, jer imaju totalno neko drugo razmišljanje, mnogo su stariji i zreliji izgledaju, tako da je sjajan miks i eto, nadam se da će biti pravi mentalitet i da se uzme titula. Kad smo kod titule, praktično je PSV jedini pravi konkurent Ajaxu u borbi za šampionski tron. Može li Ajax da prve titule posle 2014. godine? Pa mislim da može. Definitivno imamo najlepši futbal, ali ja sam to i rekao igračima i svima u klubu. Na kraju godine neću da pričaju da je Ajax igrao najbolji futbal, hoću da pričaju da je Ajax igrao najbolji futbal, ali da smo uzeli titulu. Tako da želim da to učinimo i eto, učinit ćemo sve da dođemo do toga.
Prestoji nam veliki rad, puno odricanja. Nadamo se da ćemo uspeti. Biće jako teško posle PSV. Veliki konkurent, imaju odličnu ekipu, jako su takmičarska ekipa, ne igraju tako lepo za oko kao što mi igramo, ali znaju dosta dobro da igraju na rezultat. Tako da, bit će velika borba i nadamo se da ćemo prvi proći kroz cilj.